da imaju slične sa nama i da brinu sami o svojoj bezbednosti na određenom prostoru 20 do 30 km oko baze, naravno, pod uslovom da to naš parlament ratifikuje i tako dalje, takav jedan sporazum. Ali i da mi preskočimo onu fazu boravka u partnerstvu za mir, nego da praktično na taj način direktno uđemo u NATO. To je bila ideja još moja od razgovorima sa Holbrookom još 96. godine kad sam mu govorio zašto bi išli u partnerstvo, mi idemo direktno u NATO. Onda je on rekao pa suviše je rano i tako dalje. Pa je kaže što bi bili u čekaonici ako možemo da budemo u punom članstvu. Ja sam smatrao da bi u tom kontekstu mnoge stvari išle i drugačije. I išle su drugačije i 96. i 97. Pa čak do kraja 98. do kad smo mi pregovarali taj sporazum koji je posle se pojavio u Rambouilleu, ali bez ovih dodataka je bilo ono što smo mi pregovarali, onaj politički deo sporazuma. Tako da, ali šta ćete očekivati? Kako je propala ta ponuda? Pa propala je jednostavno što je smatrao da je to suviše rano i očigledno nije se uklapala u celu koncepciju koja je očigledno bila napravljena za druge svrhe, a ne za ove koje smo mi imali nameru da po svaku cenu izbegnemo bilo kakav konflikt sa bilo kim i da na miroljubiv način sve to rešavamo. Ostalom, do 96. je potpisan sporazum o obrazovanju. Mi smo 97. i 98. vrlo pomno pregovarali sa Albancima i direktno i indirektno i praktično im 99. mesec i po dana pred početak bombardovanja predali skoro sve srednje škole, deo univerziteta, sve osnovne škole. I kao što znate, oni su bojkotovali redovnu nastavu. Tako da je postojao jedan veliki napor da se iz svega toga izađe, ali se očigledno nije htelo. A kako je gospođa Obret reagovala kad ste vi to ponudili u Rambouilleu? Pa ona... Bila iznenađena? Pa jeste bila iznenađena u značajnoj meri, ali naravno njena okolina je dosta uticala da ona to odbije, ali više je to bilo jedan zamajac koji nije se mogao zaustaviti očigledno i da je taj moj pokušaj bio, da tako kažemo, u zamajcu drugačijeg razmišljanja prosto neprihvatljiv. Ali je to bilo sa blagoslovom Slobodana Miloševića. To on je znao za... Pa na neki način jeste naknadno znao. Iz tog vremena stoji priča da ste vi sa Madeleine Albright dogovorili njenu posetu Beogradu neposredno pred početak bombardovanja kao možda posljednji pokušaj da se sve to izbegne, ali da to tada Slobodan Milošević nije želeo da... Pa nije sasvim tako bilo, zato što je bila moja ideja da ona dođe u Beograd i da se obave normalni razgovori. Međutim, ona je predlagala treća mesta i tako dalje i to je delovalo dosta prazno. Jer prilikom njene prve posete Beogradu bila je prava prilika da se mnoge stvari razjasne, ali je poseta suviše kratko trajala, suviše malo vremena je bilo za razjašnjavanje i naših i njihovih stavova, tako da, kažem, dosta stvari je prošlo i prohujalo na jedan način koji je bio donekle i predvidiv, a donekle i nepredvidiv. Naše namere su bile vrlo iskrene, vrlo smo bili prilježni ka tome da uspostavimo što bolje odnose, ne samo sa kontakt grupom, imali smo sa svima dobre odnose, nego i sa Amerikancima i da ih ubedimo da to nije način, da jednostavno jedan suživot sa Albancima je moguć. Samo je potrebna dobra volja obe strane. Vi ste dosta dobre volje u Rambouilleu pokazivali u čestim susretima sa novinarima. Ostalo je zabeleženo da ste često šetali, ponekad i u društvu francuskog ministra inostranih poslova, davali intervjue na ulici. Da li su do vas tada stizale glasine da nekima u Beogradu nije bilo sve to po volji? Pa navodno postoji jedna tvrdnja da je Milošević jednom prilikom rekao šta onaj tamo izvodi, da mu se nije svideo taj vaš stil ophođenja sa novinarima. Pa dobro, sad naknadno se svašta priča u tom smislu.
Nije. Ja sam tamo pomagao delegaciji ne zato što sam predsjednik, delegacija imala svog šefa, svoju strukturu, svoj način rada. Međutim, ja sam sve ministre spoljnih poslova lično poznavao iz ranijih perioda, neko je čak i iz omladinskog perioda. Tako da sam više pokušavao u tom smislu da delujem kao jedan katalizator i njihovih razmišljanja, a novinari i susreti sa novinarima su bili u funkciji pre svega posticanja svetske javnosti da nam pomogne da do tih susreta dođe. Jer ako pogledate pažljivije svaku moju konferenciju za štampu, ja sam stalno isticao da nema susreta sa Albancima, da nema razgovora, da nema pravog dijaloga, da u tom smislu je potreban jedan i pritisak i svetske javnosti da do dijaloga i do razgovora i dođe. Ali ste mi diplomatski izbjegli onaj deo odgovora. Kažu da je čak u toj delegaciji bilo i nekih kojima tu nije bilo mesto, ali da su više kontrolisali šta rade ostali članovi naše delegacije. Ljudi iz različitih listova koji su bili u delegaciji. Dobro, tako vam je to u svim delegacijama. Ne treba da izvdajete baš to. Iz tih vremena ostao je još jedan, ajde da tako kažem, sporan detalj, a to je izlazak Ibrahima Rugove sa Kosova i odlazak u Italiju usred bombardovanja. Vi ste dugo pokušavali zajedno i sa, ako sam dobro zapamtio, i sa italijanskom diplomatijom da ostvarite sve to i gospodin Rugova je u znak zahvalnosti vam dao na poklon jedan redak mineral iz Trepče koji je dugo stajao u vašem kabinetu. Imao sam priliku da ga vidim, ali je kasnije po odlasku u Italiju pričao da je on bio prisiljen na sve to. Šta je istina u toj priči? Prvo nije odmah po odlasku u Italiju pričao da je prisiljen, on je malo kasnije pričao, ali dobro, to je već detalj i ne menja suštinu. Međutim, nije bio prisiljen ni na koji način, naprotiv. On je molio da ode iz vrlo prostog razloga što njegova partija se počela da osipa, da je on izgubio kontakt sa svojim ljudima najvažnijim, da se oni većina u inostranstvu i da bi hteo da ih okupi, da ih vidi i tako dalje. A i neki ljudi su njegovi bili i ubijeni kao gospodin Fehmi Agani. Tako da je on želeo da jednostavno ode zajedno sa porodicom, ali nije on to u znak zahvalnosti, nego je on došao na razgovor o izvršno veće kad smo izvršno veće Kosova, privremeno izvršno veće Kosova, kada smo mi potpisali sporazum koji je bio vrlo sadržajan, koji je govorio o formiranju novog izvršnog veća Kosova, multietničkog, gde bi bila većina Albanaca, svega nekoliko Srba, da bi se radilo na vrlo preciznim pitanjima, dalje obnove Kosova, prestanak neprijateljstava i tako dalje. I u tom smislu je njegova izjava posle tih razgovora bila vrlo značajna i misaono osmišljena. Međutim, on je išao za jednim starim običajem koji naš, pošto dolazi prvi put u kuću, a on je smatrao da je to kuća moja, izvršno veće Kosova, da je red donese neki poklon i on je u tom smislu to i uradio. I često, inače, stranim diplomatama davao te minerale kao poklon. Znam da je i Holbrooku to isto. Jeste, zato što je on jednostavno, to je bio njegov hobi, on se u to dosta razumevao, imao je dosta toga, tako da mu to nije predstavljao veliki problem, ali bilo mu i zadovoljstvo da deo njegovog hobija deli i drugi. Ali je kasnije, kada se pojavio kao prvi svedok u procesu protiv Slobodana Miloševića, prilično izmenio priču i rekao da su ga srpske vlasti primorale na sve to. Pa dobro, naknadno i u Hagu su razni ljudi razne stvari pričali. Prema tome ima daleko veći broj svedoka koji bi govorilo suprotno oko toga. Tako da mislim da to ne treba shvatiti kao ozbiljno. Jednostavno, ja mislim da je taj njegov deo izjave i nije prihvaćen u Hagu u potpunosti onako kako je rekao. Nastavljamo razgovor. Gost emisije Svedok večeras, gospodin Milan Milutinović, bivši predsjednik Srbije. Gospodine Milutinoviću, čini mi se da je malo poznato da vaših otisaka prstiju u nekoj meri ima i na
Dejtonskom sporazumu. Vi ste postali ministar inostranih